Kolači, čestitke, ukrasi i igračke. Sve su to učenici osnovne škole Hajduk Veljko u Zaječaru pripremili za novogodišnji vašar, koji se već 4. put održava u ovoj školi. Kako kažu učesnici novogodišnjeg vašara, sa zadovoljstvom su spremali za ovu manifestaciju uz malu pomoć roditelja. Pa pravili smo jelke, kitili smo ih nekim zvezdicama, pa smo napravili čestitke kao sjajno smo kitili i crtali. Pa smo pravili Deda Mrazove od papirića od vune. Spremili smo čestitke, poklone i razne druge stvari. Galete i palačinke. Da li ti je neko pomogao ili si sam? Baka i mama. Od prvog razreda već učestvujem i dalje ću učestvovati. Šta sve još imaš pored čestitka? Si spremala još nešto? Pa jesam neke ukrase, kapice i tako. Na vašaru su učestvovali đaci od 1. do 8. razreda, a kao i ranije, sav prihod prikupljen od prodaje namenjen je u humanitarne svrhe. Realizujemo ga već nekoliko godina unazad. To je prilika da se deca dobro provedu, da se svi zajedno malo družimo, da pojačamo prijateljske odnose između nas. Ujedno, deca pokazuju sve svoje talente, sve svoje sposobnosti. Sve što vidite od artikala koje prodaju su same napravile, odnosno napravili, i uvek je prihod humanitarnog karaktera ili se daje nekome kome je potrebno ili se pak ulaže u školu. Ove godine recimo imamo namjeru da pomognemo našim najmlađima da kupimo igračke za zabavište. Učesnike i goste vašara iznenadio je i Deda Mraz, a događaj je upotpunio i hor učenika mlađih razreda. Nastavnici i đaci nadaju se da će narednih godina organizovati ovakva ili slična dešavanja.